U školama se svakodnevno ažuriraju podaci o obolelima od korone, ali ovakve vesti kako je na društvenim mrežama podelila direktorka osnovne škole Radoje Domanović iz Niša za sada su retke. Dragi učenici, poštovani roditelji, uvažene kolege, prijatelji škole, želimo da sa vama podelimo sjajnu vest. Prvi put posle mnogo meseci i dana, rubrike za podatke o COVID-19 su bile prasne. Ovu radosnu vest da su tabele potpuno prazne što se tiče praćenja COVID-19, da najpre znači da nemamo niti zaraženih učenika, nastavnika, a takođe nemamo ni učenike, niti nastavnike koji su u izolaciji. Nema opuštanja, naravno, važno je da mi poštujemo pravila. Učenici ističu da su srećni što su svi na okupu. Mnogo je bolje kada idemo u školu i kada smo svi zajedno, zato što možemo i da se družimo, onako smo, samo se gledamo preko uređaja i jako je nekako nezgodno za korišćenje. Da, zato što je mnogo lakše učestvovati u nastavi i pratiti kada su drugari sa vama, zato što je lakše pitati za savjet i da vam nešto objasne. Ja moje drugare tokom korone nisam videla jako dugo i kad sam ih videla prvi put bila sam toliko srećna i ne želim više da nastupi online nastava i sve to. Profesori su se prilagodili stalnim promenama načina rada. Promenilo se dosta toga. Recimo, imali smo period kad smo išli na online nastavu koja je dosta drugačija od neposrednog rada u školi, ali se trudimo da sve to izgladimo i da deca ne osete toliko te promene na negativan način. Da izvučemo pozitivne reakcije i pozitivne utiske iz celokupnog školstva i učenja. Čini mi se da u posljednje vreme malo su kriterijumi spušteni, ali gledamo da se uglavnom celokupno gradivo obradi. U školama u Srbiji ove nedelje se neposredno prati nastava jer su korona brojke bolje. Prema podacima Instituta Batut, u periodu od 9. do 15. decembra bilo je svega 0,14% zaražene dece uzrasta od 6 do 18 godina.